Dobar dan, dobrodošli. Kako ste mi vi danas? Jesen je tu, dunje su tu. Sad ću malo da vam otpevam. Jel su dunje procvale, jer još pesma ostaje. Ja mislim da sam talentna, šta vi kažete? Rešila sam da se prijavim. Tamo nikad nije kasno. Danas pravimo nešto lepo, ostanite sa nama, vidimo se. Treba će nam nekoliko dunja, vi ćete možda više, manje, zavisi u kojoj ćete posudi to da spremate, šećer i hladna voda. Prvo ćemo da presećemo dunje od pola. To će da uradi entuzijasta, pošto su one malo tvrđe. Onda će da očisti od ovih semenkica, da izdubi. Sada ćemo da ih oljuštimo. Mogli smo i ranije, ali gledamo da ne ostavimo da nam stoje toliko da bi mogli što pre da ih stavimo u vodu da nam ne tamne. Miris je fantastičan. Inače znate da se dunje nekad držale po ormanima, gore na ormanu. Ovo mirisa, ništa, stavljamo u vodu. Ove ljuske što smo oljuštili, to ćemo sada staviti ovako na dno. Sada ćemo poređati. Sada sipajte šećer, što više to bolje. Slobodno stavite i okolo. Vodu ćemo sipati toliko da nam otprilike dođe da prekrije pa do pola ove dunje. Ovo je sasvim dovoljno. Sad stavljamo sve na šporet. Sada ćemo uključiti da nam provri, znači ne morate na najjače, ali na onu sljedeću, što kaže. Pa ćemo polako posle da smanjimo na jedinicu, da se to polako krčka. Evo, kao što vidite, lagano je počeo da vri. Mi ćemo sada smanjiti na jedinicu. Povremeno ćemo ih prelivamo, to ćete već da vidite kasnije. Malo ćemo da ih prelijemo s ovom vodom.
Evo, prošlo je pa nekih 2 sata, mi ćemo sad ove dunje isključiti. Stavit ćemo ih ovde, ostavit ćemo ih jednu 15 minuta da se malo prohlade, pa ćete videti dalje šta ćemo raditi. Počinjemo da serviramo. Sad ćemo stavimo dunjicu. Malo ćemo uzeti ovog siropa. Zalijemo. Da dodamo malo šlaga da popolišćamo. Malo oraha. Ja se nadam da se vama ovo svidelo. Ja pre svega moram da se zahvalim mojoj zaobi na ovim lepim dunjama, neprskanim. Šta da kažem, probajte ovo. Mi se vidimo uskoro. Veliki, veliki pozdrav.